Postoji određene pojedinosti nekako koje su takođe tu da privuku ne samo strance, već i ljude u ovom gradu i da nekako Beograd učine drugačijim. I kada nama novinarima stigne jedan poziv da se spustimo niz Beograđanku, dakle, i to ove subote, onda nam to apsolutno ne biva jasno i moramo da pozovemo, dragi ljudi, organizatore manifestacije Rope of Hope, sam dobro Hope, rekla. rope of hope. Da, Rope of Hope, da, dobro je, koji zapravo, dakle, zajedno sa Avantura Parkom organizuju slične manifestacije, ova takođe, a čućemo zapravo kako sve to izgleda. Aleksandar Gavrić je sa mnom u studiju Misi za Beograd. Dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Kada kažemo to spuštanje uz Beograđanku, šta ste zapravo Niz zamislili? Da, Beograđanku, eto, ne mogu, da, to sam teli u najavi da mali kažem, paradoks neće spuštanje mozak. Da, jeste. mozak odbija ovu radnju. Dakle, predstavnici medije u subotu, a verujem dakle, da tako nešto može da postane i tradicija, ali hajde da Veće mi tradicije. jeste, jel Veće da? tradicije, ovo je drugi put. Prošle godine smo radili niz Zavalski toranj. Ove godine radimo niz Beograđanku, pa vidit ćemo sledeće godine gde ćemo završiti, na kojoj sledećoj zgradi Velikoj Beograda, a posle i po Srbiji, zašto da ne. A radi se o jednoj interesantnoj humanitarnoj akciji, ajde da kažemo za sve vaše gledalce koji su maštali o tome da se spuste kao oni, ajde da kažem, urbani alpinisti, oni ljudi što rade na visini i vise na užadima. E sad im evo jedinstvena prilika da se spuste niz gradu Beograđan, kako god to nije nikad u životu radio, ne treba da se plaši, uopšte sve je bezbedno. Tu su Čime instruktori, tu su je vezani? oprema. Kako? Šta? Oni su u pojasu Konopac? oko celog tela, znači tu postoji pojas oko celog tela, dva užeta, jedno uže glavno, jedno uže rezervno. Znači ta uža nose 3 tone svako pojedinačno. Znači kažem, daleko višestruka bezbednost, nešto što je najmodernija oprema trenutno u svetu, ne postoji savršenija oprema od te koju će oni da koriste. I kažem, jedinstvena prilika da se spuste ne liftom, nego da se spuste sa spodnje strane fasade Od Beograđanke. vrha. Tako je, od samog vrha. Pa Fantastično. odakle bi drugo Fantastično, da. krenuo? Kažemo, prošle godine je bilo sa Avalskog tornja koji je bio 106 metara, tako ota je bilo 106 metara. Ovaj put smo malo niže za nekih 5 metara, sad se spuštamo sa 101. metra. Ali Koliko je kažem, bilo hrabrih prošle godine? bilo je dosta ljudi, bilo je dosta ljudi, baš koji su prvi put probali i jednostavno videli su da to nije ništa strašno, da je to jednostavno veoma zabavno, znači treba verovati na kraju krajeva svemu tome, toj opremi. Mi smo tu kao instruktori zajedno s njima se spuštamo, ako neko želi, ako ne, može da ide i sam. Jer oprema je tako dizajnirana da sve funkcioniše automatski. Znači, sam čovjek određuje brzinu kojom će se spuštati. Bilo kakva greška da on napravi automatski koči sa oprema. Znači, ne može da napravi nikakvu glupost, da tako kažemo. I na tom rezervnom sistemu postoji opet jedan uređaj koji prilikom bržeg spuštanja zakoči. Kao otprilike pojas u kolima, kad se povuče malo brže, on stane. E, po tom istom principu radi taj drugi uređaj. Tako da kažem, sve je višestruko bezbedno. Imamo dve vertikale, ljudi će se spuštati 27. i 28. maja. A sad u subotu, to je sutra, Je neka vrsta pripreme i organizujemo za medije, predstavljanja za faktički hoćemo medije, medijima da pokažemo, jer poenta je da vi novinari možete da kažete iz prvog lica kako to izgleda, kako je to lep doživljaj, lep osjećaj da to ljudi mogu da probaju i da normalno pozovemo građane da budu humani. Jer kako funkcioniše čitava akcija, po kom principu? Princip je da faktički ako god želi da se spusti, sa našeg sajta ropeofhope.club, ili za one koji malo slabije pričaju engleski, ropeofhope.club. I to lepo zvuči. Pa ima, da kažem, ima Rope of stari Hope. građan, na primjer, koji jednostavno slabije baratuje sa engleskim, znači ropeofhope.club. Izađu na taj sajt, pogledaju spisak svih humanitarnih organizacija koje mi pomažemo ovom prilikom, jer Avantura Park jednostavno hoće i da pomogne malo, ne samo da se zabavljamo, nego i da učinimo nešto korisno. I tu mogu da izaberu jednu od organizacija koje oni žele da doniraju novac. Minimalna uplata je 5.000 dinara, znači uplaćuju direktno toj organizaciji, da ne bi bilo nikakvih manipulacija, bilo kakvih drugih malverzacija. Kao što se zna, često se dešavaju neke stvari palja da kažem, to Da predupredimo. obezbedite, da. Jeste, da predupredimo, ljudi su skeptični dosta, a gde će moj novac da završi i tako dalje. Ne, uplaćate direktno toj organizaciji i mi s tim nemamo ništa, mi vam samo obezbeđujemo, znači kad ste uplatili nama dokaz, obezbeđujemo vam spust niz gradu Beograđanke. Koliko otprilike organizacije je na tom spisku? Kome Pa ima, mogu da mislim, pomognem? neki preko 10 organizacija, no 13 Dobro. organizacija postoje na tom spisku. Znači, u svakom slučaju mogu da biraju. Birane su organizacije da budu iz raznih oblasti. Znači, da to budu i za decu i za... Sada ne navodim, da ne bi nekog zaboravio, da ne navodim koje su Naravno, organizacije, mogu da, da sve na nađu. vašem sajtu Jeste, Rope jeste na of Hope. tom. Da. Tako je. I onda kažem, jednostavno, onaj ko bude platio više, znači minimalni iznos je 5.000 dinara, a onaj ko bude platio više od 5.000 dinara imaće prednost u odnosu na sve ostale. Pa ćemo vidjeti, znači, ako 27. ne budu mogli svi da se spuste taj dan, onda prebacujemo ljude za 28.
Ako ih bude previše, onda ćemo ih prebaciti za neki drugi termin. Daj Bože da ih bude previše, pa, zbog humanitarnog dela i vaše tako prezentacije. Tako je. Tako da prednost dajemo onima koji daju više, normalno imaju prednost i logično je da će imati prednost, a kažem oni koji daju 5000 dinara ili kažem to je neki minimum koji mora da bude, oni idu kasnije. Šta vi kažete kao profesionalac, zbog čega se ljudi onda plaše ovakve vrste spusta ako znaju dakle, da je sve 100% bezbedno? Šta je onda to? Dakle, to, visina, to je mozak i nešto što smo naučili. Jeste, strah od visine je jedan od primarnih strahova. Znači, postoje ta tri primarna straha. Jedan od ta tri primarna straha je strah od visine. I to je nešto što je u svakom nas, jednostavno u našem biću. Ali ljudi nekad žele da jednostavno povećaju te neke svoje granice, da ih prošire i onda se bave tim raznim nekim sportovima koje mnogi nazivaju ekstremni sportovi. A u suštini ekstremno je preći ulicu na crveno svetlo. Mislim, to je mnogo ekstremnije nego baviti se nekim od tih sportova na pravilan način. Jer ovo što, kažem, mi radimo već godinama, ja se bavim time od 85. godine prošlog veka, kažem, jednostavno imam kilometre užadi u rukama i jednostavno kad čovjek to radi na pravilan način, kad radi to jednostavno kako treba po pravilima, onda nema opasnosti neke velike. I tu onda samo ostaje uživanje, ništa više. Kako ste vi krenuli da se bavite ovakvim ekstremnim sportom? Ja sam kao krenuo se zalačio po šahtovima, bunarima, svuda silazio i onda sam hteo pa negde ta energija da se kanališe. Da vidim te pećine, penjao sam se po drveću i ostalo, jednostavno hteo sam da ulazim u pećine i to sam tražio da nađem negde i našao sam matični klub i krenuo tako da se bavim time još. Kažem, nisam mogao da počnem ranije, morao sam da napunim 18 godina pa tek onda da krenem. Želim još da pomenemo i jedno vaše drugo zanimanje, odnosno ljubav prema životinjama. Tačnije rečeno, dakle, sad vi ispravite Animal Rescue. Srbija. Srbija. Spašavate ljude, spašavate, pa dobro. Nema vezi ljude, zašto da ne, njih nekada možemo spasati. Nekada su životinje plemenitije od ljudi, ali ovaj, veliko ste učešće i veliki podvig imali, verujem, i tokom višemesečnih poplava. Pričali smo na tu temu u jednoj emisiji. Tad je nastala ta ideja da se napravi Animal Rescue Srbija, organizacija koja će se baviti spasanjem životinja i sprečavati ljude da rizikuju sobstvene živote. Jer svi mi doživljavamo naše te ljubimce kao članove porodice i spremni smo za njih i u vatru i u vodu skočimo u tim situacijama. I onda kažem, jednostavno tu negde čovjek više zaboravi na bezbednost. Tu smo mi sada da spasavamo te životinje. Jedine smo takva organizacija u Srbiji i zato se zovemo Animal Rescue Srbija. Ima nas trenutno u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Vršcu, širimo se dalje i tu je i nastala faktički ideja, u Avantura parku je nastala ideja i za Rope of Hope i za Animal Rescue Srbija, da jednostavno pomognemo s tim svojim znanjem koje već imamo, koje koristimo godinama, zašto ne bi pomogli drugima. Divno. Jer kažem, i zabavljamo se i radimo neke korisne, lepe stvari, eto spasavamo životinje, pomažemo drugim organizacijama, imamo, kažem, stekli smo dosta prijatelja od prošle godine, eto to što je bilo na Alaskom tornju, kažem, tad smo stekli nove prijatelje, sve te humanitarne organizacije su nam postali prijatelji i sad širimo to prijateljstvo dalje. Divno. I bit će neka sigurno veća zgrada sledeći put. Ima li je? Ima. Pa evo grade se po Beogradu sad nove zgrade, tako da biće svega i svačega. Pa ćemo da idemo redom. Znači, taman kako ide godinu za godinu, tako nastaju nove zgrade, tako da ćemo taman da biramo. Pa kad potrošimo Beograd ceo, kad ne bude više u Beogradu zgrada, onda idemo na sledeće gradove, neke druge tamo. Da napredujete, svakako. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Evo mi pozivamo Beograđane, ljude dobre volje, goste Beograda, 27. maj, je li tako? I Avantura park, Nadi Cigani, je li tako? Avantura park je inače Nadi Cigani, ali kažemo, tamo nemamo toliko visoke zgrade, pa smo krenuli po Beogradu, malo i u okolini Beograda da vidimo gde možemo da nađemo nešto više. Ali sam... Ako želi malo da vidi, da osjeti atmosferu, može da gleda ove predstavnike medije. Naravno, eto, kažem, sutra će biti predstavnici medije. Vidjet ćemo kako ćete vi da se pokažete kao predstavnici medija. Ako i kako skupimo hrabrost. Ma bit će toga. Prošle godine smo spustili jednu našu koleginicu sa RTS-a, ovaj Nizalski toranj. Sad ćemo biti malo više novinara, tako da ipak je Beograđan kad tu negde u centru grada i stvarno izazov. Jedan veliki izazov. Ipak su nekako ljudi najviše deluju po onom sistemu od usta do usta, odnosno dakle, šta se kaže, to pa po iskustvu vama se čini. Vama inače gledalci veruju. Znači, kažem, sad želimo da prenesete upravo te utiske, da pokažete kako je to lepo i zabavno, kako ništa nije strašno, ništa nije opasno, kako je sve bezbedno i jednostavno možete da... Jer, kažem, evo da se zahvalim, ako mogu, ovom prilikom upravniku Beograđanki koji, kad smo bukvalno rekli za tu ideju da hoćemo tamo da napravimo sada, čovjek je pristao istog trenutka. Znači, uopšte se nije dvoumio, znači, samo je saslušao o čemu se radi, telefonski je pristao. Znači, jednostavno je tražio posle da mu pošaljemo detalje svega toga, ali oduševila ga je čitava ideja i on je sam negde avanturista u duši, pa zato kažem... I to je dobro, to je dobro za razbijanje nekih naših nevidljivih granica koje smo sebi postavili. Pa i predrasuda raznih koje imamo i sve ostalo, kažem, jednostavno... Psihološki trening. Ljudi mogu mnogo više nego što oni znaju i to je opet jedna poruka, možda dobro da ljudi jednostavno, kažem, povećaju te svoje kapacitete i te mogućnosti, znači da se ne plaše, da jednostavno, normalno, ne treba da srljaju tek tako da rade nešto što ne znaju, nego treba da pitaju kako se to radi, ali ne treba da se plaše da rade nove stvari u životu. Jer, kažem, bit će oni bolji i jači posle svakog tog
savladene te neke prepreke. Ima čovek kapacitete koji ima... Definitivno, mi to gledamo svaki dan u Avantura parku, ljudi koji se plaše visine, pa dođu, pa prođu jedan krug po Avantura parku, oslobode se tog straha, posle toga su mnogo hrabri, mnogo su spremni, mnogo više i bolje rade. To i kad radimo s klincima, naprimjer, imamo taj Camp Nou Comp, isto tako u Avantura parku, klinci svaki dan prelaze prepreke, znači, verujte, roditelji kažu, posle ti 7 dana boravka u kampu, kažu, ne možemo prepoznamo svoju decu. Divno. Koliko su deca hrabrija, samostalnija, koliko jednostavno sad sve drugo hoće da rade, znači, ne plaše se više toliko kao nekada. Vidimo se onda ispred Beograđanki, vidimo se u Avantura parku i širimo svoje granice i svoje sposobnosti upoznajemo. Hvala puno, Aleksandre. Hvala vama.